Zahvaljujem se i ostalima koji su došli da uveličaju ovo naše otvaranje. Pre svega, moja velika zahvalnost ljudima u zelenim majicama. Tu naravno spada i naš predsednik, jer smo ga mi pozvali pre 10 dana kada smo kosili ovde travu i sređivali. Vi ne znate kako je sve ovde izgledalo. Svi smo dali sve od sebe da bude makar evo ovako kako vi vidite sad. Posebno moram da pomenem porodicu Petrović. To su otac, majka i troje deca koji su nam nesebično dali određena sredstva i pomogli da završimo finansijski deo oko ovog turnira. To je porodica koja živi u Beogradu, došli su ljudi ovde, videli su šta mi radimo, sviđa im se kako to sve izgleda i praktično su iz svog džepa pomogli da finansijski zatvorimo finansijsku konstrukciju ovog turnira. Hvala vam još jednom.